Kako ti izgleda sad da ove sa druge strane kad uvaš? Ovo meni izgleda da neće da valja. Ljudi su ljuti, ali ne sviđa mi se što je malo ljudi. Ne sviđa mi se to. Beograd je podbacio 100%. Ljudi su nezadovoljni, ali ne iskazuju to dovoljno. Ovo je pitanje opstanka Srbije. Ovo je pitanje opstanka Srbije. Ovo se tiče cele Srbije, ne samo jedan djela. Treba svi da ustanemo. Malo po malo prodaju nas, daju nas i gledaju samo sebe. Za narod ih uopšte nije briga, nije ih briga za državu. Sada, ako popustimo, kaj? Nažalost, popuštali smo dovoljno. Ako sad popustimo, ne znam. Ne znam. Ne ide na dobro. Ne ide na dobro.